Pratite Razglednice. Grupa građana iz Sivca javila se našoj televiziji kako bi skrenuli pažnju na problem devastiranog verskog objekta Reformatorske crkve u tom selu, za koju kažu da je zbog lošeg stanja pretnja pomeštane. Ispred te crkve nalazi se naša koleginica Vesna Milanović-Simičić, koju pitamo, Vesna, koliko dugo traje ovaj problem i nazire li se neko rešenje? Ivana, problem je višedecenijski. Upravo tako kao što si rekla, mi se nalazimo ispred ove crkve i uverili smo se ukoliko je ona lošem stanju. Međutim, zub vremena učinio je svoje i poslednjih godina ova crkva sve lošije izgleda. Naša koleginica Zlata Vasiljević jutros je bila isto ovde, pa da vidimo kako je priču ona zabeležila. Reformatska crkva u Sivcu, koja se ne koristi decenijema, u takvom je stanju da meštani Sivca sa strahom prolaze pored nje. Zaštita nije ni drvena nadstrešnica koja je postavljena pre 10 godina, jer je i ona već propala. Koliko je to bezbedno, stvarno ne znam. Drvo je krenulo da raste sa vrha, kao što se vidi. Ne verujem da će se dobro izaći, ako naravno neko ne reši to pitanje. Mi smo kao Sivčani hteli da se organizujemo i da uradimo sve što je potrebno, ali nas niko ne šiša ovde. Pa imali smo ideju da ili da se renovira ili da se ruši, ja ne znam šta još može da se radi, ali to nas naravno ne sme da se dira, pošto je to državna imovina. Sivčani koji prolaze tim delom sela strahuju za svoju bezbednost, a pre svega dece, jer su u blizini škola i vrtić. Tuda mi deca svakodnevno prolaze u školu, nesvesni rizika, oni svakodnevno prolaze tuda, bukvalno ispod ovoga i koriste ovaj pešački prelaz. Kad sam s njima i kad duva vetar, obično pređemo na drugu stranu. To vrtiće nema svoje igralište, ima neko malo koje praktično i ne upotrebuje, pa je vaspitačica, eto, dovede deca tu na ovo igralište koje imaju, koriste ga deca. Znači svakodnevno tu 30 dece dođe na igralište ovo. Kad je mirno, dobro je, ali ako duva vetar i kiš, tu je stvarno veliki problem, onda je stvarno strašno. Tu je škola, ta deca idu u školu i strašno je. Mislim, to je toliko vremena tako da niko ne povede računa o tome. Episkop Reformatske hrišćanske crkve u Srbiji, Bela Halas, kaže za našu televiziju da su svesni u kakvom je stanju crkva u Sivcu, da žele da je obnove ili barem uklone delove koje ugrožavaju prolaznike, ali crkva nema novca za to. Za obnovu se zato traže donacije, pa su tako nedavno crkvu obišli mogući donatori iz Mađarske. Oni su ustanovili da je to opasnost, međutim, za sad još nisam dobio nikakav odgovor na to. Tako da niti sam dobio obećanje, ni usmeno, ni pismeno. Prema rečima episkopa Halasa, problem je što crkva nema vernika, a donatori sredstva uglavnom daju tamo gde postoje vernici. Ipak, on će se i dalje truditi da nađe rešenje za Sivačku crkvu, koja je, kako kaže, izgrađena još 1811. godine. Ivana, mi dalje ostajemo u ovoj temi, a nešto više o ovom problemu večeras će nam reći i Tatjana Mrdak, predsednica Saveta mesne zajednice u Sivcu. Dobroveče. I možete li nam nešto više reći o ovom problemu? Koji su koraci preduzeti ispred mesne zajednice? Pa svesni problema koje donosi ova zgrada zbog opadanja delova fasade i, ne daj Bože, urušavanja krovne konstrukcije, mesna zajednica Sivac je u više navrata obraćala zastupniku koji je inače vlasnik ovog objekta u nadi da će oni pronaći načine da saniraju sve one opasnosti koje ovde vrebaju prolaznike. Pre nekoliko dana napravili smo i sastanak sa predsednikom opštine Kula, gospodinom Damjanom Miljanićem, koji je i sam uputio jedan zahtev ka zastupniku, gde je u napomeni naveo da je opština Kula i mesna zajednica Sivac, da smo zainteresovani za obnovu ovog objekta i da bi opština čak učestvovala sa delom sredstava kako bi im pomogla da oni to saniraju. Jer zaista vidite i sami da je ovo velika opasnost za sve prolaznike koji su ovde. Znači, mi smo učinili sve ono što je do nas, što smo mi u moći, e sada je definitivno na vlasniku da on preduzme neke konkretne mere i sanira sve opasnosti koje ovaj objekat nosi. Za kraj samo, da li je inspekcija izašla? Inspekciju još niko nije pozvao. Hvala vam na razgovor. Ivana, evo, nadam se da smo preneli našim gledalcima kakvo je ovde stanje. Očekuje se rešenje sa obe strane, a kako smo i čuli, sastanak će povodom ovog problema biti održan do kraja septembra. Toliko iz Sivca.